Ovaj video počinje sa mnom. 4, sad. Evo, krenu. Je li krenulo? Da. Pa vrati, reći se. 3, 4, sad. Ovaj video počinje sa mnom zato što sam ja narator, zbog kojeg je nakon 10 godina uključnik. Ovaj video počinje sa mnom zato što sam ja narator, zbog kojeg je nakon 10 godina uključen razglasnik. Davala sam svoj glas u mini filmu o slikaru Savi Šumanoviću i za festival različitosti. A ja sam bila predstavnica svog tadašnjeg razreda, ko da sad imam drugi. 4, sad. Mi smo zaduženi za školski razglas i za ozvučenje i... 3, sad. Mi smo zaduženi za školski... 4, sad. Mi smo zaduženi za školski... 4, sad. Mi smo zaduženi za ozvučenje i školski razglas i prisustujemo svim... Dobro. A su je toliko... Aha, ajde, počni Nikola. Mi smo zaduženi za školski razglas... Čekaj! Mislim, kao da otvaraš usta, ja ću da ubacim. Slavite gospoda je Nikola, ti otvaraj usta, ja ću da ubacim, ajde. Mi smo zaduženi za ozvučenje i školski razglas i prisustvujemo na svim priredbama. Ubacit ću da. Mi smo zaduženi za školski razglas. 4, sad. Mi smo zaduženi za ozvučenje i školski razglas i prisustujemo svim priredbama. Puštamo muziku na velikom odmoru i time doprinosimo boljim... Ja mogu zaboraviti se. 4, sad. Mi smo zaduženi za ozvučenje i školske... A ne može on je... 4, sad. Već ti debilci. 4, sad. Mi smo zaduženi za ozvučenje i školski razglas... A daj! 3, 4, sad. Sad. Projekat u kome sam se najviše istakla jeste na humanitarnom vašaru, gde je moja uloga bila kao šef... 4, sad. Projekat... 4, sad. Projekat u kome sam se najviše istakla jeste u humanitarnom vašaru, gde je bio štand za hranu i tu sam imala ulogu kao šef kuhinje za tortilje. Također sam učestvovala i za cheesecake koji je bio na dan evropskih jezika. Sad. Projekat u kome sam se najviše istakla jeste u humanitarnom vašaru, gde sam imala ulogu kao šef kuhinje za tortilje. Također sam učestvovala i u pravljenju cheesecake-a za 4, sad. projekat u kome sam se najviše istakla jeste na humanitarnom vašaru. Pravili smo a ne mogu. 3, 4, sad. Ja sam Marija. 4, sad. Mi smo učestvovali na mnogim projektima i iako nismo bili glavni u tim projektima, mi smo se trudili da doprinesemo. A što ću ja da kažem? 4, sad. Projekat u kome sam se najviše istakla jeste u humanitarnom vašaru. Moja uloga je bila šef kuhinje za tortilje, također sam i učestvovala u pravljenju cheesecake-a za dan engleskih jezika. Pa gde smo od kanta otišli? Predstavljao dan evropskih jezika. Učestvovali smo u većini školskih projekata. To treba ja da kažem. Plana! 4, sad. Moja sestra 4, sad. Moja sestra i ja smo već 4 godine najbolji učenici, ne mogu. Ja sam zaboravila. 4, sad.
Moja sestra i ja smo već 4 godine najbolje učenice matematike u razredu. Zato je završila našu profesorka matematike. Uzmi svako može da se zna na matematiku. Aj sad. Slušaj. Sad. Sad. Govorim. Sačekaj. Znači, kod školskih projekata, kod školskih projekata u projektu nisu učestvovali samo Srbi. Ajoj, neću buraz, ne znam. Ajmo, ti si. 4. Sad. Pomagao sam pri projektu. 4. Sad. Pomagao sam pri pravilniku. Opet si pomerio ovo. Ne da ti palim. 4. Sad. Što govoriš s njim? Pa da ne bi gledao tebe. Bukvalno niko ne gleda. Sad. Ja sam pomagao u pravilniku. Govori se, vrate! Govori se. Sad. Ja sam pomagao u pravilniku. Aj, reci. Pomagao sam za pravilnik. Pomagao sam za pravilnik. Sad. Ja sam pomagao u pravilniku. 4. Sad. Ja sam pomagao u pravilniku hrane za vreme humanitarnog vašara i... 4. Sad. Ja sam učestvovala... Što smeješ? Sad. Ja sam učestvovala u projektu gde smo zajedno svi naš razred. Sad. Ja sam učestvovala u projektu gde sam pisala po prozirima razne tekstove pevača, engleski popularni pevač, obiš. 4. Sad. Ja sam učestvovala u projektu gde sam pisala po prozoru razne tekstove engleskih pevača i nadamo se da će pomoći drugima da... O što? 4. Sad. Ja sam učestvovala u projektu pisanja tehnikom posebno... 2. 1. Sad. Ja sam učestvovala u projektu gde smo pisali po prozoru. Dobro, ne znam. Gde smo pisali po prozoru. Ops, dopaj. 4. Sad. Mi smo bile zadužene za mali projekat koji smo u školskim učionicama na... eto. 4. Sad. Mi smo učestvovale u malom projektu gde smo u učionicama na prozorima pisali tekst poznatih engleskih... Sad videla. Akcija! 4. Sad. Mi smo učestvovale u... Stani. Sad. Mene smatraju za internog odeljenskog šta reći? Neki pomoži. Ovako. Kako da stavim? Ovako? Da. Sigurno? Da. A glupo mi je. Ma nije glupo, samo stavi tako. Ti to za predsjednika ne vidiš? Ajde. Sad. Bori se. Pa nije. Gledaj. 4. Sad. Mene smatraju za odeljenskog internog starešinu. Ne. 4. Sad. Mene smatraju za internog odeljenskog starešinu. Kad god neko nije u školi ili su neki projekti, uvek sam tu da pošaljem šta god treba, da objasnim. A ne mogu. Sad. Mene smatraju za internog odeljenskog starešinu. Kad god... Treći minut. Rez. Ja bi 4. Sad.
Mene smatraju za internog odeljskog starešinu, kad god se rade neki projekti ili neko nije u školi, ja sam tu da im pomognem, poštujem domaći, objasnim šta treba. Isto tako kad su projekti u pitanju, uvek sam tu da zamenim profesora, da pomognem mojim kolegama iz razreda. 4, 7. Hello? I was a narrator. I can't do it, damn it. 3, 4, 7. Hello. I was a narrator. 7. Hello. I was a narrator for the many videos our school has made in the English language. In order to reach a further... You're about to learn what a minor inconvenience is. Čekaj, ajde. Reci 3, 4, 7 kada krećeš. Ne vidimo tog prsta. 4, ne vidimo tog prsta. Ok. Jesi kao startu? Dobro. U okviru struke učestvovao sam u republičkom takmičenju iz hemijske tehnologije, gdje sam pojedinačno osvojio 4. mesto, a na zajedničkom smo osvojili 2. mesto. Što se tiče projekata, editovao sam preko 60 minuta videa, koji, uključujući i ovaj video, da, a probaj malo bliže. Bliže. Da vidim kako... 3, 4, 7. U okviru struke učestvovao sam na republičkom takmičenju iz hemijske tehnologije, gdje sam pojedinačno osvojio 4. mesto, a ekipno 2. mesto. Što se tiče projekata, ma daj. Ne vidim. Ja sam starešina 4.14. Mi smo 4.14! Srećan!